mogla da se uzme obzir zato što je sve stvar novca, sve stvar financija. Igrači već 10 godina kukaju kako im je mnogo da igraju polufinale i finale u dva dana u Kelnu, gde je razmak između utakmici manje od 24 sata, ali je suština da uvođenje trećeg dana košta, podiže troškove eventa u Lanxess Areni milionski, tako da to je realno lova koja se... Zvoni mi samo ulo, to ti je varijanta, podvučeš kalkulator i mnogo si u crvenom, a nijedan igrač nije umro posle dva dana, Bože me prosti. Niko, niko, što... hvala Bogu, hvala Bogu. Znači, nema se vodi tom logikom, izvini, može sad i prekrati. Ne, ne, pa to je ono što ćemo, tezu koju ćemo razraditi, nije teza, to živimo u rukometnom svetu, neko po kičmi, a neko po tastaturi ili po glasu, što mora da radi non stop, jer se broj utakmica povećava nevjerovatno. Znači, finansijski je nemoguće. I to je to. Mislim, niko ti ne izlazi s računicom, ja i čujem cifru koliko košta zakup Lanxess Arene za jedan dan i zaboravi me, nažalost, loše pamtim cifre, ali jasno ko da, nema romantičarski, to košta toliko, mi to ne možemo. Ne možemo da igrači se odmaraju, ako mene košta lupam 800.000 evra iznajmljivanje dvorane i angažovanje svih onih ljudi, cijele one armije, tako dalje. Spucamo u dva dana, dva put prodajemo kartu, a ne tri puta. A oni i dalje nemaju ideju da kako da popune taj treći dan, da ubace možda neku juniorsku ligu šampiona, da izmisle neki all-star. Najdalje su otišli do tog nekog players partija koji kreće dan ranije, gde prodaju neke karte za 50 evra. I onako, mislim, tu je još neki prihod. Produžili su event, ali nije to kao na košarkaškoj Euroligi u tom smislu gde je još nešto osmišljeno. Naravno, takmičarski razlozi su izgubili, lukrativni i finansijski su pobedili. Nikakvog smisla nema da se igra u decembru Final Four. Stvarno nikakvog. I mislim da ćemo biti, da je to, bit ćemo jedinstveni po tome da ćemo završavati sezonu 7 meseci kasnije. Mislim da to stvarno nema... Nema smisla, ali kad se gleda celokupna ova odluka EHF-a, ovaj paket odluka, jasno je da su klubovi prevagnuli, da je klubski interes više ispoštovan nego interes nacionalnih selekcija i to je ona vaga s kojom sad EHF se bori već godinama, plašeći se da izgubi kontrolu nad najvećim klubovima, plašeći se uleba, plašeći se te neke sudbine koju košarku zadesila, pa je na kraju košarka morala da ode i na 4 godine evropsko prvenstvo da organizuje, ne na 2, što je opet manje finansijskih sredstava u kasi. Tako da, mislim, ti primeri da će igrači koji su u dresu jednog kluba igrati u drugom, to je još manje, negde manje više nebitno, ali ono da, evo sad sam pričao sa Lukom Stepančićem i gde smo onako u podcastu došli do toga da sigurno ne bi ove četiri ekipe išle u Kelnu. Znači, gotovo je nemoguće s obzirom na sve što se dešavalo, negde bi se nešto desilo. To je u suštini draž muške lige šampiona i mislim da je u tom smislu odluka jasna. Dok kod žene je malo drugačije, kod žena se traži neka opcija da se igra top 8, to je Final 8, ali prost razlog, Rostov Don nije u 4, trebalo bi da bude u 8, a Rostov Don je i kompanija Delo, je negde ruska kompanija, je sponsor ženske lige šampiona i sad tu je sigurno mnogo, kako da kažem, bit će više razumevanja da se nađe mesto i za još jedan dan u Budimpešti, jeftinije, ali negde verujem da će lakše to proći.